To izvoli, vlast ispriča neku šalu, posle ću ja da ispričam svoj anegdot. Izvoli. Svira vojna muzika i mali klinac pita dirigenta: Čiko, šta svirate? A on kaže: marš. A klinac mu kaže: marš ti. Odlično. Moja anegdota je inače vezana za moje školovanje, za akademiju. Ja kada sam bio na akademiji, u susednoj klasi su bili reditelji. I u toj susednoj klasi, u jednoj klasi od režija, režirao je, odnosno radio je, učio u školu, Ljubiša Ristić. Stari dobri Ljuša. A u klasi do njega, isto režiju, studirao je Lajoš Atila se zvao, student. Vrlo fini mladić, a mi smo ga zvali Ati, skraćamo. I Ljuša je hteo da se upozna sa njim, pošto su tu, isto su na režiji, a ne poznaju se. Dođe kod njega jednog dana i kaže: dobar dan, dobar dan, ja se zovem Ljubiša Ristić. A ti? A ti, kaže, a ti? Kaže, a ti? A ovaj kaže: Ljubiša Ristić. Ja sam se smejao tvojom žicu. Šta? Ja sam se tvojoj anegdoti smejao, to kad je taj klinec došao i... Nije važno, idemo dalje. Da, nisam razumeo šta je to bilo. Ispričao sam kako je Ljubiša Ristić ovo sa Ljubišom Ristićem i Lajošem Atilom, da je Ljubiša Ristić prišao, da se upozna sa Lajošem Atilom i rekao: zdravo, ja se zovem Ljubiša Ristić. A Atila rekao: a ti? A Ljubiša rekao: Ljubiša Ristić. Nisu se razumeli. Ja sam se... To on vi tu smeo, a ti ovome se ne smeš. Ovo je anegdota par excellence. Ovo sam već pričao na televiziji, imao sam ogroman uspeh sa tom anegdotom. Šta mi gledaš? Nisam razumeo. Šta nisi razumeo? Ko je prišao? Ljubiša je prišao i rekao: zdravo, ja se zovem Ljubiša Ristić. A Lajoš Atila, koga smo mi zvali a ti, rekao je: a ti? A ovo je rekao: Ljubiša Ristić. Ljuša je rekao: Ljubiša Ristić. A ti li? I? Na akademiji su Ljubiša Ristić i Lajoš Atila hteli da se upoznaju. I Ljubiša je prišao, Lajoš Atili rekao: zdravo, ja se zovem Ljubiša Ristić. A ti? A Atila je rekao: a ti? A Ljubiša je rekao: Ljubiš. A šta? Pa ti ne razumeš vic. Ti vic ne razumeš. Ljubiša Ristić je na akademiji prišao da se upozna sa Lajošem Atilom. Rekao: zdravo, ja se zovem Ljubiša Ristić. A ti? A ti kaže: a ti? Ja vam kaže: Ljubiša Ristić. Šta tu ima komplikovano? Ajde, budi ti Ljubiša Ristić. Dođi, a ja sam Lajoš Atil. Ajde, upoznajmo se. Zdravo. Odnosno ti kaže zdravo, pošto si ti Ljubiša Ristić. Ajde, kaže zdravo. Kako ja Ljubiša Ristić? Ti glumiš samo Ljubiša, pa nisi ti Ljubiša Ristić, nego ti samo glumiš Ljubiša Ristić. A ja glumim kao Lajoš Atilu. Ja sam kao Lajoš Atil. Ajde, sad ti priđeš meni i kažeš: zdravo. Ja sam zdravo. Daj mi ruku, ne boj se. Zdravo. Zdravo, ti se zoveš Ljubiša Ristić. Zdravo, a ti? A ja sam a ti, ja kažem a ti. I gotovo. Ja se... I šta ti, jasno? To kao loš vic. Ja se zovem... Ne, ti se ne zoveš ništa. Ti si, ajde ti budi Atila. Ja ću da budem Ljubiša Ristić. Ne mogu da budem, Matijo. Ček, stani. Prvo, ne, ja se ne nerviram. Evo ti da misliš da si ti mene poremetio. Ne. Samo kažem da razumeš ti o čemu se radi. Ja se zovem Ljubiša Ristić. Da. A ti? Ja se zovem Vlasta. Ma ne, ti Vlasta. Nego? Nisi ti Vlasta. Nego? Ja sam rekao, ja sad igram ulogu Ljubiši. Evo, ja ću da budem Ljubiša, a ti budi taj... Lajoš Atila, Mađar. Ne mogu da budem. Šta ne možda budiš? Ne mogu da budem... Budi Mađar, ti budi Lajoš Atila, ja ću da budem... Šta ne možeš? Ne znam mađarski. Ma ne... Pa šta imaš da znaš mađarski? Ti budi Lajoš Atila. Ne, ja mislim ako sam Lajoš, ako sam Mađar, moram da znam mađarski. Ma ti...
Dobro, ti ne razumeš srpski jezik. Razumeo. A ne mađarski, bre, srpski jezik je razumeo. Ti samo igraš, lajoš, a ti mađara, normalno. Ja sam mađar koji ne zna mađarski. Ma kakve to veze Vlasto ima sa ovim vicem? Šta je sa tobom? Ja sam Ljubiša Ristić, ja igram Ljubišu Ristića. Normalno priđem, zdravo, ja se zovem Ljubiša Ristić. A ti? Ja? Ne znam. Ma kako ne znaš kako se zoveš, pa igraš? Ti igraš, budi ti Ljubiša Ristić. Ajde, ti budi Ljubiša Ristić. Ti priđi meni, sad i, a ja sam Lajo Šatila. Ajde, ja sam Mađar. Zdravo, ja sam Ljubiša, ti si Lajo Šatila. Ma ja sam normalno Lajo Šatila, si ti normalan. Ja sam običan Lajoš, a ti? Znači, Lajoš je normalno... Lajoš je, nije Mađar, Lajoš je Englez. Nema veze. Zdravo, ja sam Ljubiša Ristić, ti prilazi. Dobro. Zdravo, ja sam Ljubiša Ristić. Zdravo, how do you do? Ma nemoj da se izmotavaš sa mnom! Nemoj da se zedaš, molim te, Vlasto, nemoj da se sad udara vode. Dobro, sve vreme. Ti si Lajoš, a ti? Molim, ne. Gubim živice potpuno bez razine. Nemoj, ali zašto se... Ma ne, vlada se kao... Sve će biti u redu. Potpuno si vlada. Ne, molim te smiri. Ti budi. Normalan Mađar, običan Lajoš. Znači, ja sam normalan, a Ljuša je nenormalan. Ma nije Ljubiša nenormalan. Nego, ko je nenormalan? Ja igram Ljubišu. A ti? A Ljubiša je normalan. Da. I ti si normalan. Da. Normalan Mađar. Normalan Mađar, ja normalan Ljubiša Ristić. Normalan. Ja sam normalan Mađar koji ne zna mađarski, ali zna engleski, jel da? Ama nemoj da se izmotavaš, kakve to veze ima s ovim vicem. Sad si mi rekao. Čuti sad. Sad ja pričam ovu anegdotu. Ja se zovem Ljubiša Ristić. Nizak s brkovima, znaš kako je Ljubiša Ristić? Ne, tačno, ti si Lane Gutović. Pa nisam ja Lane, ja jesam Lane, ali ja sad pričam vic. Dobro. Pričam vic, hoću da ti ispričam kako je Lajoš Atila nije mogao da se upozna sa Ljubišom Ristićem, zato što je Ljubiša Ristić ovo. Pa zato što Ljubiša Ristić dođe, kaže zdravo, ja se zovem Ljubiša Ristić, on kaže a ti. Da, ovaj bio gluv, nije ga čuo. Ma ko je gluv, Vlasto, jesi ti normalan? Niko nije gluv, ja? Pa niko nije gluv, ko je gluv ovde, nema nikog. Alo, je li ima nekog gluvog? Nema nikog. Svi normalno čuje. Svi smo normalno. Molim te. Sem Lajoša koji nije normalan. Pa nema, Vlasto, nemoj. Ti budi Ljubiša Ristić. Oću. Evo, ovde imaš brkove. I siđeš samo malo, budeš niži, evo, to je isti ljubav. A ja sam Lajoša Tima. Ajde sad dođi kod mene da se upozneš. Kako se zoveš? Samo kaži kako se zoveš. Zovem se Vlasto Velisavljević. Ma ne ti kako se zove Ljubiša Ristić, kako se zove. Ti si sad Ljubiša Ristić, jer vidiš da imaš brko. Dobro. I da si nizak si malo. Dobro. Nizak si malo, a ja sam Lajoša Tima. Ja sam, a ti si Ljubiš. Dobro. Ljubiša i ti sad meni dolaziš da se upozneš sam. Zdravo, ja pušim, normalno. Ne možeš da pušiš na akademiji, se ne puši. Moro, Vlasto, kako? Dobro, izvini, nemoj... Ti si Ljubiša Ristić. Sve to razumem. Normalan, normalni, mali, sa brkovju čizmala te. Normalno, brkovju čizmala ti dolaziš i upoznaješ se sa mnom, normalno, a ja sam Ljubiša Ristić. Ja igram, ja sam Lajo Šatila, izvini, evo, ja sam Lajo Šatila. Evo, zdravo, Lane. Kakav Lane, jesi ti normalan, ja sam ti rekao da sam ja Ljubiša Ristić. Hoćeš sad da ti zgadnu ovu toricu? Lane, ne me voli, nemoj da se nerviraš, zašto se nerviraš, ne razume? Pusti, samo malo da se koncentriše, molim te. Ja ću da budem Lajo Šatila, ja ću sad da budem Lajo Šatila. Ne možeš da budeš. Zašto ne mogu da budeš? Ne, ti znaš mađarski. Pa kakve to veze ima sa ovim bitom? Pa moraš da... Molim te, čekaj, nismo se razumeli. Ne, potpuno si smiris. Nije to ništa, ostaje to. Sedi, izvini, ja sam, malo sam izgubio život. Malo sam, pazi. Zašto? Ti si moj drug. Re, Ljubiša Ristić. Da. Normalno. U akademiji, normalan čovjek. Dolazi da se upozna sa svojim... Malo što ti rekao da je nenormalan. Pa nije, pa to je bio je nenormalan. Bio, sad je normalan. Sad je normalan. Potpuno normalne, ovaj Ljubiša Ristić. Dolazi da se upozna sa Lajošima. Nemoguće da bude Ljubiša Ristić, da bude normalan. Pa nije, ovo je priča, ovo je anegdota, ovo je Kobajagi. Kobajagi je Ljubiša Ristić normalan čovjek. Da. Zdravo, ja se zovem Ljubiša Ristić, kaže ovome. A ovaj pruži ruku i kaže, zdravo, ja se zovem Ne, on samo kaže, a ti? Da.
Ne Ljuša, ne kaže Ljuša ti, nego da. Lajoš kaže a ti. Da. A ti, koncentriši se, počet ću iz početka. Ne, ja sam se sad zbunio, malo sam sa živcima nešto nije. Slušaj, kaže Ljubiš... Kaže mi, ko si ti sada? Hoćeš da te udarim ovo, da dignem ovu stolicu, ne, ovako, ne, ja ti sa njom, nemoj, da spanim se ovdje na dugi. Evo, evo. Zašto me praviš budalom pred ovim ljudima? Razumem, razumem sve. Ne, sve samo sam razumio. Ne, smiri se, ništa. Sve uredno. Sve sam razumio, sada, ne, samo molim te ponovi još jedan put. Slušaj. Ljubiša ne zna mađarski, normalno. Lajuš jeste mađar, on zna mađarski, ali neće da govori mađarski. Neće da govori jer u Beogradu čovjek studira, normalno. Ma gluvonem! Ma koji gluvonem? Oće sadat ja ovdje kudavim, ko je gluvonem? Ko je gluvonem? Nemoj, niko. Tišina. Ja sam gluvonem, evo. Nis, dobro, gdje? Ja sam malo sa živcima, nemoj da se ljutiš, ništa. Evo, sad ćeš ti sve da razumiješ. Najbolje ti meni to objasniš ovam, molim. Ne, vidiš sad sve meni, sve ću jedno ti objasnim. Ja sam samo malo sa živcima, malo, mojte, pogledaj. Evo, Ljubiša živca. Da. Redite. Normalan čovjek sa brkovima prilazi da se upozna sa svojim kolegom. Zdravo, ja se zovem Ljubiša Ristić, kaže kolezi. A kolega koji se zove a ti? Upoznajem se i kaže, ja se, a ti? A Ljuša kaže, Ljubiša Ristić. Jesi razumio? Prosto, kao pa... Što odmah nisi? Pa ja pokušavam da ti kažem, ti ništa ne razumeš. Ništa ne razumeš. Sad sam razumeo. Pa je, zdravo, ja se zovem Ljubiša Ristić. Da bome, ja sam Vlastar ili Stavljević. Ma nisi Vlastar ili Stavljević, oče, sad ćemo. Ne, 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 izgaz, ovdje sa ovim, ja kao ovdje gledam. Izgleda da se Lane zove Ljubiša Ristić.